Ćao ljudi, dobrodošli u ovaj novi video. Kao što vidite, ovdje sam namestio neke nove mete, onako poređio sam ih. Nešto svašta sam još teo, ali jednostavno nisam stigao, tako da imamo ove mete koje ćemo pucati. Nadam se da vam se svidio ovaj početak, kako smo zapušili pištolj, nažalost. Mogu vam priznati, evo štete već, mogu vam priznati da je mnogo teže, bar ono kad gledam u filmove kad onako šetaju i pucaju, bude za one stepenice, samo što se nisam ubio. Ne znam ljudi, imamo ove mete, tako da hajde da ih pucamo, ono vidimo da li ću uspjeti da pogodim sve, pucat ću čak odavde, znači evo odavde ovako, fazon, vidimo, ja ih bukvalno ni ne vidim odavde. Imamo ove male, onda imamo plastiku, stiropor, neku tešku limenku, laku limenku, tešku limenku, limenku od piva, laku, onu flašu sa sokom, to je dobro što ima dole, neće se toliko klimati. Imamo stiropor i tamo ima neku plastiku i tamo stoje neko gvožđe, tako da to pucamo, ajde da počnemo. 3, 4, 5. Ok. Vidio sam kako se kuglica rasturila u zide, ono. Ok, 1, 2. Uff, znači, ne mogu da verujem, brate. Ok, znači, mogu vam reći da odavde možeš pogoditi, ali je potrebno malo prakse, zato što kuglica leti malo gore. I pošto su crne, bukvalno ih ne vidim gde tačno. Jer s ove razdaljine kad gledaš, ako ja na primjer ciljam ovako ovde, ona leti ovako ovde negde, ovako. Ne znam da li ste me razumeli kad sam rekao ovo malo pre, ali ja ako ciljam na primjer sa one razdaljine za santimetar malo ovamo, a bukvalno promašiš sve, brate. Bukvalno moraš ciljati ono u tačno. A ako ne vidim da je kuglica udari, onda brate je jako teško da ću uspjeti da... A ovdje možemo to i primetiti, čim su ove mete duže, odmah lakše možeš pogoditi, zato što ima ovako ravno i onda ako kuglica leti gore, 100% ćete pogoditi. Sad ću bele kuglice, čisto da probamo ove bele da pogodimo, da vidim da li ću biti precizniji sa belim kuglicama. To je ono što sam vam pričao u prošlom videu, da nekad kuglice neke su preciznije, neke ne. Što više, ove crne koje sam pucao jesu mnogo precizne, ali džabe kad ne vidim gde leti, onda ne mogu ni pogoditi. Ono. Evo, znači imamo ovako sad 5 belih, pucamo isto odavde. Evo. Ok, 5 belih, 5 meta, pa da vidimo. A ovo je otišlo jako gore. Ok. Uf, opet jako gore. Opet jako gore. Bukvalno ciljam, kako vidite ove čepove, ciljam onako jedno 2 cm na dole, ono preleti za centimetar. Znači, nekih, šta znam, ono, 10 cm beži gore. Uf, ovo je otišlo mnogo gore. Ovo je bio hit. Ovo je otišlo dole, ovo je bilo precizno, gdje sam ciljno to je pogodilo. Ovo je otišlo gore. I ovo isto leti gore u desno. Uf, ovo je mnogo otišlo gore. Bukvalno, da ima hop-up sistem, ono, za precizno pucanje, mislim da bi bilo mnogo zanimljivije. Nešto se čulo, vrata. Mnogo zanimljivije. Zato što... ono, preciznije bi letelo. Znači, osim pređe nekih, ne znam, ono, par metara, odmah beži. A probamo, gađamo, znači, oni stiropor beli tamo. Ho, otišlo gore jako. Jo. Jo. Uf.
bukvalno ljudi, ono vidim kuglica kako leti, pogađa i leti i udara vam u zid. Pucu sam bele, nijedno nije ostalo, ono, lagano. Sam 9, ok, imamo 9 meta, stavit ću 9 kuglica i pokušat ću da pogodim, ono, svaku jednu. Ok, vidimo koliko ovdje ima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i još jedna, vrate. Stavit ću ovako, jel, mnogo lakše, jel. Ok, jedna kuglica, znači imamo 9 kuglica, 9 meta, ajde vidimo šta će se desiti. Znači, ako promašim, ono, znači ako promašim, svi morate da lajkate ovaj video. Ok, imamo prvo onu plastiku skroz levo, znači malo je tanko odavde. Ne, promašio sam. Ok, neću tu gađati više. Ovo je prošlo, brate. Ništa. Bukvalno sam precizniji od dalje nego od bliže. Nema više, znači pogodio sam sve sem bele, brate. I mislim da stiropor nisam pogodio, ajde opet, brate. Stavljamo 9 kuglica, ako ovaj put promašim, onda, vrate, ne znam, bura za ono, nešto će se desiti. Ok, ja probamo da napunimo. Vidi ovo, brate. Novi sistem punjenja kuglica. Treba još. Wow, brate, ovo je dobro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, imam 10 kuglica ovdje. Ovo ćemo zakačiti tu. Wow, mrale. Ok, ali počinjem sa ove strane, gađam prvo ovu plastiku ovde. Ne, ono je lim, ono nije plastika, ono tamo, to je lim, aluminijum ja mislim. Gađamo, a ono prvo tamo, ne znam šta je, brate. Ok, pogodak. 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 Mislim da je bio pogodak. A ovo nije. Ovo ovdje, brate, mislim da se je pogodio, ali okrzno ono. Promašio. What the fuck, brate. Okej. Ja, promašio sam. Okej. Najviše kuglica, 10 kuglica, promašio sam, znači ovu ja mislim i ovu, opet dve, brate. A, ne. Ok, idemo opet ljudi, opet 9 kuglica, moram da pogodim sve mete, znači tek kad pogodim sve mete mogu da idem kući, ono. Pričat ću vam sad jednu priču, ono, za sve vas koji, ono, volite da sedite i da gledate vide. Rekao sam da ću snimati ovako ove vide i da ću najvjerojatnije kupiti neku pušku, nešto. No, trenutno nisam u mogućnosti, ali, nadam se da ću skorije vrijeme uspjeti to da učinim. Video sam dole jednu metu, neko je bukvalno namestio metu kartonsku i obeležio glavu, sve ono, i pucao je, bukvalno izbušio, brate. Verujem da je to neka električna puška ili nešto, rafal puca, baš je ono, znači, sa izbušena. Mnogo mi deluje zabavnije nego ovo, moraš non stop natezati. Što više, planirao sam, htio sam da naručim ovakav pištolj i pušku. Ovakav pištolj i pušku, ali nije bilo na stanju, električna onako, puca rafal i dobijem ovaj pištolj i onda da fazon idem sa nekim ljudima s kojima sam se dogovorio da pucam ovakvu stvari i na primjer da igram u pare, naravno, ako neko promaši 10 dinara, brate. Tako da, nažalost, nije bilo na stanju, sada možda ima, ali ja jednostavno nemam keša, brate. U svakom, ova meta, brate, stojim mirno, nego da je pogodim. U svakom slučaju, nadam se da ću uspjeti to i onda ću moći sa ovim mojim gilipterima ovako se zezam. Biće mnogo zanimljivije kad nas ima dvoje, troje tu da se sprdamo. Bukvalno, to je to ljudi, ja mislim da sam ovdje ovo pogodio, bukvalno ne može ništa se vidjeti kad pogodiš.
ubio ga je. Zamislite šta radi tek onaj pištolj jači. Zašto, ali mi se mnogo sviđa pucati u stiropor, zato što ono... bleti ono, baš je dobar efekt, ono kao u filmovima je. Dobro. Ajde. Da organizujemo soka, da kupimo, da jedemo roštilj, da pijemo, fazon buraz. Znači ono imam soma dinara, bukvalno imam samo soma dinara. Stor, moj dragi tata, uzeo mi sve pare, brate, nije teo da mi da ništa. Ej, napišite u komentar šta će se desiti, da li će 10 kuglica biti dovoljno da probuše Elimenku. Otkopčan mi šlic. Okej, spremite se. Probušilo me, brate. Druga kuglica je prošla, ono. Skonto sam da je probuši fazon od cimanja, ovako kad ide nazad i kad se vraća, kad je pogodiš, on probuši, brate. Ovo sad neće, ali ovo hoće. Uf, za malo. A probamo da probušimo celu limenku, brate, na drugu stranu. Evo ga, prošla, brate. Što sam do sada ispucao, brate. Sigurno ste čuli reklamu na radiju ili... Da, 100% na radiju, jer ja sam tamo čuo. Bukvalno kuglica je, brate, otišla skroz unutra. Evo. Wow. Vidite koliko je ušlo unutra, ljudi moji. Znači, nije šala, brate. Skoro je prošlo, by the way. Ajde, probamo da probušimo ovaj... stiropor, jer verujem da je moguće, vidite koliko duboko ušla ova. U stvari, bolje da pucam odavde, tu. Ne, pucat ću odavde ovako, tu pucam. Napunio sam ovu kuglicu. Šta? Nije izašla. Evo ova kuglica. Ima još unutra. Evo ih ovdje, gled ovo. Okej, kad teško da može da rasturi. A probat ćemo. Punim ceo šanđer, pucam ovu plastiku. Evo ga, pun je. Znači, ne znam koliko ima ono, jedno 12-13 kuglica, možda i više. What the fuck? Brate, mislim da je ovo, vidio sam da je odletelo nešto s druge strane, da. Evo ovde, brate, znači skroz je rasturena. Bukvalno vidim kuglice kako se ono rasturi. Okej. Možda će ovo da bude thumbnail, a? Brate, ovo snima negde, ko zna da je u Japanu, ono. Moram malo kameru da dignem. Tako. Bukvalno sam pogodio zid. I vidite ovo.
A probamo iz blizine. Okej. Aaaa, pogodilo mu prst. Okej. Pucamo u zid, brate, sad. Dve kuglice. Aaaa, pogodilo mu stomak. Majke ti ga. Spali me. Ja ću više pucam u zid, brate, zna da se brani. Ranjen sam u prst i u stomak. Mislim, pogodila me tačno kuglica ovdje gdje ima ovu, brate, a... Da je moj komarac, mislio sam da je to od kuglice. Wow, kako se ova plastika još stoji živa, brate. Lajkujte ljudi ovaj video, vidimo se i... Ako ovaj video sakupi, znači ako ovaj video ne sakupi, ono burac bar 100 lajkova, znači neću snimati sljedeći video s ovim pištoljem. Ono, ima da skočim, brate.